Pozdrav ljudi, pozdrav svima i dobrodošli u još jedan klip. Ne zaboravite da ostavite like na ovaj video, subscribeite se na kanal jer znam da pola vas koji gledate moje videe niste subscribeovani na kanal, tako da roknite taj subscribe, uključite sve notifikacije kako ne biste propustili nijedan sljedeći klip ili live. I hajde ljudi da promo za ovaj video da dođemo na jedno 5000 lajkova ako želite još balkanske farme. I danas kao što možete vidjeti nalazimo se ponovo na našoj balkanskoj farmi. Čola spava tako da neću još da ga budim, a ja sam mislio da odradim neki malo lakši posao danas. Kao što vidite, trava je dosta i ovdje kod nas porasla, tako da sam mislio da sve to očistim, znači ovu travu da pokosim, i također sam mislio da pokosim ovu njivu tamo i da izbaliram tu travu jer će nam trebati za životinje, jel? Tako da idem u Zetorinja, nisam ga znači vozio, ne pamtim, mislim da je vreme malo da ga uposlimo, bacam se na posao odmah, prvo ćemo njivu da završimo pa ćemo onda ovo ovdje sve da sredimo. Evo ljudi, ta naša stara kosačica, mislim da bi bilo vreme uskoro da se uzme neka malo bolja, jel ovo je stvarno haotično kako izgleda, znači ko da je staro 300 godina, sine moj. Dosta dugo nismo kosili na ovoj njivi, tako da bi trebala trava dosta velika da bude, ali vidjet ćemo. Znači krenut ćemo odavde negde, samo polako, spuštamo, palimo i rokaj, sinko. Ahaha, gledaj kako to kosi, bit će ljudi trave dosta. Uskoro bi trebali da uzmemo onaj stroj što te bale da stavi u onaj najlon, jer te bale onda dosta više koštaju, jer su to kao spremne za silažu. A treba nam i onaj stroj što može da okreće ovu travu. Ne znam tačno kako se to ljudi zove, ako vi znate obavezno mi napišite u komentarima. E sad kako ćemo ovo ovako, da li da napravimo trougao jedan, mislim da ću to da napravim. Znači ovako, tu ćemo da spustimo, palit ćemo i idemo do kraja tamo. Kao što vidite, 115.000 eura trenutno imamo. Čekamo još da kukuruz naraste kako bismo radili tu veliku silažu. Tu će biti ljudi brdo posla. Ja stvarno ne znam kako ćemo mi to sve da napravimo. Bome lepo ima da se namučimo. Evo ovako, spustit ćemo tu i idemo do dole. Uradit ćemo tako jedan veliki trougao. Idemo lagano. Gasi, brate mili, zamisli lupiš nekoga s ovom kosačicom dok to radi, pa to bi bilo, to bi ti bilo posljednje. Znači sad ćemo odavde da krenemo. Mislim da nam je ovo čak i najbolja strategija za košenje, da ovako idemo u krug. Kasnije naravno ću morati sa suncem da prođemo ovde, da to sve sakupim u manje redove, da ne moram sa balirkom 500 puta da prolazim. A stvarno zapostavili smo imanje, znači ono na šta liči, ono je katastrofa. Mislim, bilo je vreme da se to sve sredi, jel? Gotov je i ovaj drugi red. E sad da mi imamo onu kosilicu što može i napred i sa strane da se stavi ovo ono, pa ova njiva bi bila gotova, brate mili, u tri poteza. Znači gotova, nema priče. Ovako je već malo zeznuto. A da doše, ova nije neka ogromna njiva, tako da nećemo imati puno problema. Ajmo, lagano, Zetorinjo to rešava. Pogledajte vi macana. Nema sa njim zezancije, brate. On ovako zove manje poslove kao i IMTR-a. Odlični, nisu veliki, mali traktori s kojima možete da manevrišete svuda, pogotovo za životinje poslove i za ovako košanje i tako to. Ma, ne moš bolje. Sad ne znam tačno gdje je čola stavio sunce, mada mislim da je tu na našem starom delu farme. Nadam se bar da je tamo. Pokosili smo i ovaj deo. Lagano. Dosta brzo piči ovaj zetor. Znači 20 na sat kosimo, što uopšte nije loše. Vidi, čola još ovog monstera nije sklonio odavde. E, moj čolo. Nema ljudi, kod njega sve razbacano. E sad, najverovatnije ću ove bale da prebacim tamo gdje su i one ostale kod ovaca. Pa ćemo kasnije da vidimo šta ćemo sa njima. Ali bilo je vreme da se pokosi ova njiva, jer jako dugo je nismo kosili. Završavamo i sa ovim delom. E sad, ovo već možemo da idemo i ovako. Sad kada ovako imamo oslobođen put, lagana priča, svakako ćemo to kasnije sa suncem sve da sredimo. Onda idemo ovamo. Sad moramo da pazimo da sve pokupimo, da ne ostane slučajno trave, pa da moram i sa time da se zezam kasnije. Ali definitivno moramo da uzmemo neku malu bolju kosilicu, jel ovo s ovim je zezanje previše. Pogotovo da imamo neku veću njivu, znači pa radili bi ovo 3 godine. Da kažemo da smo negde oko pola odradili, evo pogledajte kako to izgleda. A nema ljudi, profesionalno to ide sve. Na prošlom videu ste znači nagruvali sa komentarima da ono nije normalno. Pitao sam vas koju ćemo njivu da uzmemo i svi ste rekli da uzmemo onu njivu koja je pored ove naše velike, to je njiva 67, tako da ćemo najverovatnije nju uskoro uzeti i onda će to ljudi da bude topčina. Već sada imamo dosta njiva, još sad kad tu uzmemo, ma he, nema bre. Još kad ona drva narastu, pa kad to se
posećemo, prodamo. Aj, nema ljudi, mi smo na konju. Mislim, trenutno sam na 75 konja, ali razumete šta hoću vam kažu. 76, ako računamo i mene, jel? Što je očicen? Kaže, bre, da je čola sada tu, pa da on lepo sa suncem ovo sve sredi, ja dođem s balirkom i samo izbaliram, ali nema. On spava, on umora na mene, ko šiša. Ja moram da radim, razumete? Nema za mene odmora. Ajmo, ko si lice luda, šta nije krenulo? Ajde, pali se. Nemoj sad da me zezaš, kosilico, joj, samo što ne završim sad da me zezne, pa tačno bi se roknuo. Idemo, idemo, idemo. Ostalo nam je još malo i gotova njiva, konačno. Samo trebamo da uzmemo to sunce, da sredimo sada sve te linije i onda to da izbaliramo. A joj, brate mili. Ovdje ima više posla nego što sam ja mislio, a kasnije ćemo morati i oko našeg imanja, oko stare farme, da sredimo. Ali ono žbunje i onaj korov, ono je katastrofično na što ono liči. Samo ću to malo kasnije da odradim, jel posle svog ovog posla ću morati da uzem malu pauzu. Joj, ljudi moji, pa 3 godine radim ovo. Sve se kao nešto smanjuje, a ja imam osjećaj da je sve jedno te isto. Znači, katastrofa, brate. Poludeću se ovom travom. Evo ga, gotov je još jedan red. Još samo malo, znači još samo malo nam je ostalo, evo pogledajte, ovaj trogao. Baš me zanima koliko ćemo onih velikih bala imati sada ovdje, pošto ja mislim da još nismo koristili ovu našu najnoviju balirku, ako se ne varam. Mislim da smo koristili onu polovnu, staru, veliku. Baš me zanima sad koliko ćemo imati sa ovom novom. Gotovo je ljudi, sve! Znači pokošeno je, evo pogledajte kako to brutalno izgleda. Stvarno sam odradio brutalan posao, idem da ostavim ovu kosilicu gdje je bila i da uzmem sunce, da to sve stavimo u redove i da izbaliramo. Ajde, ajde, lagano da ga uparkiramo tu. Neka kosilice tu. O, gdje si mališa? Cakari moj. Gdje nam je sada sunce? Ja pojma nemam. Aha, evo ga ovdje. Eto je tu i balirka. Eto je tu i balirka. Samo ljudi, zeznuto s ovim suncem proći, brate mili. Nije ovo baš usko. A ne može više da se folda. Folda se samo jedno ovo sunce, kao? Da nekoga ne roknemo s ovime. Vidi ga ovog! Ovaj nije normalan, brate mili. Šta radi čovjek? E sad, hoćemo odavde da krenemo. Samo trebamo da idemo napred. Tako, to je to. Odlično! Znači sve trebamo da stavimo u jedan red. Da vidite kako to radi. Jeste da je primitivno, jeste da je staro. Ali bitno je da radi svoj posao. Da li da idem isto kao što sam kosio? Mislim da bi to bilo najpametnije da uradim. Ali, je li možda ipak ne? Evo, ići ćemo odavde i ovako. Jel moramo da pazimo da ne bude previše linija i da ih ne ukrštamo, da se to sve ne zezne. Da bude što lakše da se izbalira, jel? Evo ga, tako. Sad ću morati sa ove strane isto. Samo polako. To je to, to je to. Evo vidite o čemu vam pričam. Znači moramo da napravimo više tih tako linija i onda lagano to sve sa balirkom i GG. E sad ovdje moramo da se pazimo da ne pokupimo previše iz ove linije. Biće zeznuto, ali moramo da budemo jako, jako precizni. Op, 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 tu stajemo. Dobre, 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 odlično. E sad, kako ćemo dalje? Ajde, otići ćemo opet ovako od ozgo. Mislim da nam je to trenutno najbolja opcija, pošto je ovako u čudnom obliku njiva. Odlično. Samo polako i opušteno. Tako, staćemo tu. E sad, moramo da krenemo i odavde malo da uzimamo. Samo je zeznuto što je ovako rašireno. Da li ja to mogu da... Ne mogu ja to nikako da promenim. Mislim sam da mogu da ugao menjam, ali ne može. Tako da će biti malo zeznuto. Ali probat ću što preciznije ovo da napravim. Dobre, sasvim solidno je ispalo. Idemo sada opet s ove strane. Evo ga. Malo smo uzeli iz ovog reda, ali dobro, bože moj, ne može to da bude perfektno, ali tako. Ali dobro, radimo što je najbolje moguće. Evo ga, sad pravimo još jedan ovaj ovdje red. O da, ovo će zapravo dosta brže da bude gotovo nego što sam ja mislio. Mislio sam da će mi trebati više vremena da sa suncem ovo odradim nego što sam kosio, ali zapravo košanje je najduže. Nadam se da će baliranje biti čak i najkraće. Da ćemo doći sa balirkom i sve pokupiti, ono, laganjeze, tako da ne vidim tu neke komplikacije. Još negde 2-3 reda i mislim da je to to. Bome, baš je narasla ova trava. Evo ljudi, završio sam sa ovom njivom što se tiče redova, tako da idem da ostavim ovo sunce i da zakačimo balirku, da to lagano izbaliramo sve. A onda treba mi ovo ovdje da sredim isto. Pogledajte kako je porasla ta travoljađa, znači katastrofa. Eto, ostavit ću sunce tu. Nadam se da će Zetor moći da tera ovu balirku.
Ali sada ćemo da vidimo. Mada, mislim da ne bi trebao da ima problema sa njom. Krenut ćemo od ovog prvog reda. Da li to kupi? Kupi, kupi. Odlično. Gle ti zetorinja što piči 20 na sat s ovim čudom. Idi bre. Moj zetor nije normalan, sine moj. Koliko smo sakupili od jednog reda? Imamo 2743. Odlično. Uzimamo odmah ovaj drugi red ovde. Ajmo, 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 ajmo. Ide prva bala. Šta? A, verovatno je bilo ostalo slame, pa je zato izbavljeno. Zbacio ovakvu balu. Okej, okej, ja gledam šta je ovo. Otkud slama, brate, mili. Da, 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 evo ga, sada uzima travu. Verovatno je bilo već popunjeno sa slamom, pa je zato napravio takvu balu. Ja gledam šta je ovo sad, otkud slama, kakvi su ovo bagovi. A evo, sad bi trebala prava bala da izađe. Tako je, to je to. Mogu vam reći da sam zadovoljan sa Zetorom kako se ponaša sa svim ovim strojevima. Znači, apsolutno nema nikakvih problema sa njima. Jer ovako za ove male njive više preferiram da koristim neki manji traktor. A ne neku gromadu kao što su John Deere i Ursus. Ono su ogromni traktori. Sad ćemo da uzmemo ovaj red odavde. Evo je još jedna bala. Znači za sada imamo tri bale, od koje su dve zapravo bale od trave, a jedna je slama. Uzet ćemo odmah ovaj ovde red da ne moramo da se okrećemo ko mamlazi. Doduše ovaj neki mali red, tako da nećemo puno ovde ni pokupiti. Zapravo smo dosta i pokupili. Skoro 2500 imamo. Sad ćemo da pokupimo ovaj ovde red. Ajde, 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 laganica, laganica. To je to. Puno, brate, nema. Ima bre, ljudi, sve da pokupimo. Znači, nema trunkica trave da ostane na ovoj njivi. Idemo lagano sa sljedećim redom. Trebalo bi uskoro još jedna bala da izlazi. Sam moram da pazim ovdje kod ovog kraja, zato što je ovdje strmo. Pa ne bi baš da zeznem ovu našu novu balirku, jer vredi više od ovog zetora. Evo je još jedna bala. Zapravo, dosta bala je bilo. Znači da smo dosta trave pokusili. Imamo 5 bala. Nadam se da će biti još jedna. Ja zaboravim da uključim rotaciju. Ali nema veze. Kad je ovako i onako nema žive duše. Puna je balirka, znači bit će još jedna bala. Sad još da pokupimo ovo malo što nam je ostalo. Ajde i pokupit ću ovo ovdje što mi je ostalo. Ovo malo i ovo ovdje. Rekao sam da neću trunkicu da ostanem, tako da ništa neće ni da ostane. To je to. Sve smo pokupili. Gasimo balirku. Idem da je ostavim i da naravno ostavim sve ove bale tamo gdje im je i mjesto. Ostavio sam balirku. Pogledajte kako je kukuruz narasto, ali treba to još da naraste da bi bilo spremno za silažu. E sad, ne znam tačno gdje smo ostavili onu našu prikolicu za bale. Onu staru, drvenu. Moram da proverim gdje sam to stavio. A evo je ovdje, joj, vidi je. Gdje smo je stavili, znači jedva sam je našao, brate mili, idem tamo vamo. Gledao sam na novom delu farme, nema je nigdje. Ali ne želim da iskoristim one drugije, zato što su tamo parkirane u onim štalama. Tako da sam uzeo ovu drvenu. Dve su natovarene, ide još jedna. Ajde, i ovu ćemo isto. I ova posljednja, to je to. Na prikolicu, znači možda stane 8 ovih bala. E sad, ove bale trave ću dostavim ovdje, a ovu jednu ću dostavim tamo gdje su nam ove ostale bale slame. Evo ljudi, ostavio sam sve ove bale trave. Evo, pogledajte kako to izgleda. Znači, ovo su bale od prošle balirke i pogledajte kako se razlikuju od ovih sada. Znači, potpuno drugačije izgledaju. Doduše, od ozgo izgledaju isto. Mislim, to su bale trave, jel? Samo je malo drugačiji mehanizam. A ja idem sada da ostavim ovu balu tamo gdje su nam ostale bale slame. Koliko ih već imamo? Ne znam tačno koliko ih imamo, negdje oko 40, kako se ne varam. Ostavio sam i tu balu, ostavit ću ovu prikolicu ovdje da nam bude pri ruci. A ja idem da pokusim ovo malo oko našeg imanja, pošto je stvarno zaraslo, znači katastrofa. One eternity later. Ljudi, ja sam bio malo odspavao, znači bio sam jako, jako umoran. I evo, sada ne mogu da spavam, a pogledajte noć. Trebali bi vreda da stavimo neke bandere, neke svetiljke, ovdje ništa se ne vidi. Rekao da im kako su nam životinje i to sve. Trebali bi ovo, ovaj metal ovdje da sklonimo i ove gluposti. I nisam stigao da sklonim ovo žbunje ovdje i šta je ovo već. Što je ovo bre? Što je ovo? Gle ga! Alo, batice, čak i bre, ali ovo ono mrtvo telo što smo našli prošli put. Isto ovdje, mi smo bili to prijavili i odneli su ga i on se sad vratio još crven ovako. Šta je ovo, brate, mili? Okej, ljudi, ja ovdje više ne prilazim, znači ja ovdje više ne prilazim, ne zanima me. Zašto on svijetli crveno? A, uburaz. Ode ja nazad u krevet, brate, mili. To je bilo to što se tiče ovoga videa, ako ste uživali, obavezno ostavite like, share i subscribe na kanal. Naravno, ako želite još balkanske farme, roknite obavezno like na ovaj video, a mi se vidimo u nekom sljedećem klipu ili live-u. Pozdrav svima!